Prave zime prethodnih dala bilo je samo na planinama, dok su u ostalim predjelima tek zabelo snega. Danas će u Srbiji biti stabilno i suvo sa sunčanim intervalima. Duvaće slab do umeren zapadni i jugozapadni vetar. Jutarnja temperatura biće od minus 6 do 0, u Beogradu minus 2, maksimalna dnevno 2 do 6, u Beogradu do 4, najavio je meteorolog Đorđe Đurić. Prema njegovim rečima, istovremeno će se veoma snažan ciklon premeštati preko severa Evrope i utorak će se nalaziti nad istokom kontinenta. U sklopu ovog ciklona preko našeg područja utorak će preći oslabljeni hladni front sa kišom na planinama sa snegom, a ujutro se susnežice i sneg očekuju u nižim predelima. Na severu Srbije u Beogradu bit će suvo. Hladni front usloviće jak severozapadni vetar. Prostrana visinska dolina sa severoistoka koja će se spustiti do našeg područja svojom glavninom prodraće istočnije. Maksimalna temperatura utorak u Srbiji bit će 4 do 8, u Beogradu do 6, kaže Đurić. Meteorolog prognozira da se u sredu pod uticajem anticiklona i visinskog vazdušnog pritiska očekuje stabilno i suvo sa sunčanim intervalima, a pod uticajem visinskog termičkog grebena sa jugozapada očekuje se prodor osetno toplije vazdušne mase sa Mediterana. Maksimalna temperatura biće od 6 do 12, u Beogradu do 10, a duvaće jugozapadni vetar. U petak i toku vikenda stiže do Srbije prodor veoma hladne vazdušne mase sa severoistoka. Istovremeno nad zapadnom Evropom nalazi će se veoma snažan anticiklon uz veoma visok vazdušni pritisak kada se očekuje sneg.